ceo feeling mi daje, kao da smo Casey, znaš, kao u New Yorku, i sad imamo dolar pizzu. Damn you, ride, I'm a cafe racer. Rešio sam se bedi. Dve moje lepotice, a trenutno nijedna nije moja. Samo što je kod nas poskupila, kod nas je 180. Bila je 150. Zbog. Ma vi niste nikakvi trkači, šta ka... Koji irony? Čovjek živi u Njujorku, ima... Dolar pizzu. Ono, brdo veće pare i dolar moj pizzu. Ćao. Idealan dan za rastanak. Idealan dan za rastanak. Evo ovako, mogu da krenem sa celom pričom i sa današnjim danom i da kažem zašto je on na neki način poseban, a na moj način, tačnije meni, je onako malo i tužan. Zbog toga što danas Duća leti od mene. Tačnije ide u ruke Aleksandra. Juče smo se videli, potpisali ugovor o poklonu, pošto je tako najlakše zbog tablice, jer su tablice cash, kad imamo ugovor o poklonu, on, eto, jednostavno je lakše kada imate ugovor o poklonu, možete da vršite odjavu tablica u gradu odakle ste vi. Nema potrebe da se porez i tablice vraćaju za Kruševac. Ukoliko bi bio kupoprodajni, onda bi tablice i porez morao da se plati u Kruševcu, a sad može i ovde, ovde u Beogradu, pošto je poklon. Dobro, rekao sam sve što sam imao za početak ovog dana. Idem sad na kaficu, pa vozim dalje. Odnosno, neću imati šta da vozim. Hodam dalje. Gde si, Aleksandre? Dobri moj. A, dobri moj. Si došao? Da. Ode doći. Ode doći. Ti žao? Pa gledaj, nisam ja... nisam čovjek koji se vezuje za stvari, tako da... Pazi, kad sam mogao... Ali kao, odnosno... Kad sam mogao da prodam... Ja ljudima stalno to pričam. Meni je pitao i Zoki to. Kaže, pa ti nije žao? Ja kad sam mogao da prodam Hondu CX500, prvog cafe racera, 2015. kad sam ga sklopio. Ako sam to mogu da prodam, mogu da prodam i ovo, mogu da prodam i ovo. Znam da posle ovog ide bolje. Normalno. A? Uvek ide bolje. Uvek ide bolje. Pre nego što krenemo sa bilo kakvom pričom, imam za tebe jedan poklon, ali jedna stvar. Vojo, Platiša, sorry, ja znam da ste vi to kupili za mene, ali pošto sam ja Duću prodao, ja ovo poklanjam Aleksandru. Hvala. Čekaj, se vidi Dućo? Vidi se Dućo. E, ovako zvanično. Morat ću ovako, pošto ovaj privezak, ja sam ti dao na poklon ranac Dukatijev i to je okej. Okay. Ali ovaj privezak, ne. Ovaj privezak mi je poklonio Branko iz Londona, koji je kupljen u kafiću gde je cela ova cafe racer kultura počela 54. godine. Kada je u, eto jedna mala kratka priča, kada je u toj gostioni, tačnije to je bio Express restoran, i gde su kamionđije ručale. U tom trenutku dolazi grupa
momaka koji su vozili kafe racere tih 50-ih godina, počeli sa svojim pričama, kako su leteli kroz krivinu, kako su prešli tonu, tona je 100 milja na sat ili ti 160 km na sat u to vreme 50-ih godina. I onda u tom trenutku je jedan od vozača kamiona rekao: ma vi niste nikakvi trkači, šta kao, okay, vi ste kafe trkači. I jedan od njih se digao i rekao: damn you, right, I'm a cafe racer. I evo, to je taj privezak. Znači, privezak, privezak ide na novog Ducatija, tačnije novijeg, mog, a matketa, matke ide kod tebe. Kao, kao oficijalno. Official, kao predsjednik. Evo ti, ovaj Ducati. Da, klekamo nekako. Evo, to buraz, nek te lepo služi, kao što je mene, a ja da kupim noviji. Tako je. Eto. Aj, par, pa idemo na kapu. Znaš što to bude? Ajde, ajde. Mora sad. A, dobro. Mora, da se vodio. Šta si rekao? Rešio sam se bede. Evo ga. Tako. Bata za kraj. Kaži Bato neku mudrost. Malo više vremena sa majstorom i sve će biti u redu. Ali su najlepši kad stoja na parkingu. Da. Znači da to je najlepši. Da bude ako ga dotaram ovde da se radi. Ko ti ovo radira? Ko ti ovo prodao? Od koga si majke ti kupio ovoga? Prodao sam motor da bih imao za... Za, to je naredna priča. To je naredna priča. Tako da za ovaj video, ovaj vlog, to je to. Prošle, da. Prošle nedelje nisam izbacivao vlogove ponedeljak, sreda, petak, pošto sam imao nekih obaveza, imao sam neku konferenciju koja mi je trajala, kraćam se standardom, onom ponedeljak, sreda, petak, nadam se uskoro, pošto imam... Ajde. Znači moje palačinke. A? Palačinke. Sutra, brade. Pošto je da? Sutra. Pozdravstvo. To je to. Samo pazi na sport nogu, to je... Ode Ducati.